Pa negde glavna poruka će biti da mladi prepoznaju značaj volonterizma, ali možda mnogo veća poruka je da se, naročito na federalnom nivou Bosne i Hercegovine, donese zakon o volonterizmu, pošto on ne postoji na federalnom nivou, već samo na nivou entiteta Republike Srpske. Potrudit ćemo se da do kraja ovog seminara nađemo najbolje načine, najbolje prakse da se usvoji ovaj zakon i da se krene uopšte sa zagovaranjem za donošenje ovog zakona.